Protekla godina bila je veoma neobična što se pčelarstva tiče. Klimatske promjene nisu pogodovale pčelinjim društvima, kaže profesor dr. Vladimir Mlađan sa Akademije strukovnih studija u Šapcu i dodaje da je bilo dosta toplo vreme, ali je bilo i puno vlage, što je pogodovalo razvoju varoje. Pčele su slabije mogle koristiti pašu, čak vrlo loše su mogli koristiti, tek u nekim područjima je uhvaćeno nešto bagrema, jel? Čak na livadi ništa gotovo nigde, koliko imam informacija, nije bilo, ali je to paralelno pogodovalo za razvoj čuvenog parazita varoe destruktor. Jel? Naravno, mnogi nisu obraćali pažnju na takve pojave koje se dešavaju u prirodi i pritom naravno postavlja se pitanje i koliko su bili kvalitetni preparati koji su koristili za suzbijanje varoje. U novembru mesecu javile su se prve posljedice lošeg vremena i varoje, te su mnoga pčelinja društva uginula, a druga su, prema rečima profesora Mlađana, bila ranjena i oslabljena, ali preživela. Za takva društva će upravo B plus biti idealan sad već kroz pogače da se krene, da se daje, da bi im se dala dodatna energija i snaga da bi uopšte mogle opstati, a onda u proleće da im se daje, bez obzira čak i na spoljnu pašu, razvojnu tu pašu, da im se daje B plus kroz prihranu, kroz šećer i siru, da im se omogući adekvatan i razvoj da bi dostigla takva društva, ukoliko nisu izuzetno jako zaražena, jel, da bi dostigla razvoj do bagrema koji nam je najinteresantniji.